Aleksa, vi ste na potezu, izvolite. Piroćanac Aleksa Stefanović pobednik je 148. ciklusa kviza TV Slagalica. U novembru Stefanović je prošao testiranja za kviz i posle 4 godine vratio se na Radioteleviziju Srbije po zasluženu nagradu. Ljubitelj je kviza i često svoje znanje testira i nadograđuje kroz pub kvizove i u Srpskoj kviz asocijaciji. Bilo mi je drago da se vratim u Slagalicu nakon 4 godine. U ovih 5 godina sam svake godine bio na RTS-u u nekom kvizu, tako da mi je drago što sam ovu jubilarnu, da kažemo, 5. godinu završio pobedom. Slagalica je sama po sebi veliki izazov i bila mi je velika čast što su me pozvali da učestvujem ponovo. I u ta dva snimajuća dana sam u svakom trenutku pokušao da ostanem fokusiran do samog kraja i da dam sve od sebe na kraju. U finalnoj emisiji Aleksa je za protivnika imao Stefana Savića. Pitali smo Aleksu da li je u poslednjoj igri asocijacijama taktizirao. Bila je taktika u smislu da meni ništa nije značilo, a njemu će izvesno značiti za superfinale. Video sam da je dobar takmičar, baš smo dobro komunicirali pre emisije i onda sam shvatio da bi on bio dobar za superfinale. I rešio sam da kad već je sve gotovo da on otvori neka polja, međutim on to nije uradio, onda sam ja samo zatvorio to. Superfinale Slagalice biće održano krajem godine, kada će svoja znanja odmeriti 11 pobednika ciklusa i 5 najboljih finalista. Aleksa je dobio komplet knjiga i 300.000 dinara. Već je odlučio gde će potrošiti i uložiti zasluženu nagradu. Već je rezervisano jedno 150, tako da biće nekih putovanja, nekih setova za igru, nekih kućnih aparata, svega će da bude. Najveću podršku Aleksi pružaju porodica, devojka i prijatelji. Do sada je, osim u Slagalici, učestvovao i u kvizu Potera, Stigni me ako znaš, Igre za zavičaj, Totalni obrt. Aleksa Stefanović je student Beogradskog elektrotehničkog fakulteta. Danas polaže kolokvijum, za koji se kaže pripremio da pobedi još jednom.